Često govorimo, gospodine Stankoviću, pogotovo posljednjih godina, kako je jako težak život u selima, naročito staroplaninskim, ali ništa manje i ovim ravničarskim selima, gde je sve manje mladih ljudi, a da su domaćinstva uglavnom staračka. Kada već govorimo o staroplaninskim selima, konkretno o vašem selu gde ste vi predsjednik Saveta mesne zajednice Brlog, pretežno su staračka domaćinstva. Da bi se život na neki način popravio, ulepšao, vi ste preduzeli odgovarajuće mere i to je zaista za svaku pohvalu. Pa evo da čujemo o čemu ste radi, šta ste bi tu učinili? Pa mi pre 20 godina smo pokrenuli akciju za sređivanje u selu i infrastrukturu, kako se to kaže, za sređivanje ambulante, da imamo puteve, da imamo most, napravimo da imamo vodovod i svake godine organizujemo radnu akciju u kojoj dolaze čak i po 90 učesnika radne akcije. Jel dolaze mladi iz grada koji su poreklom iz Brloga? Pa sve mladi dolaze koji su poreklo iz Brloga, stariji se samo organizuju da pripreme ručak i tako nešto. I da malo ovako pripomognu savetom. Da, savetom. Nikad nismo organizovali da rade, da budu tu, ali da obično stariji ispoštujemo da taj dan... Spomenuli ste dakle da ste, eto, Boga mi, po dosta godina unazad stvorili neke osnovne uslove za jedan koliko toliko prijatan boravak u selu. Rekao ste ambulanta, putevi, most. Da li lekar dolazi redovno? Kako funkcioniše vaša ambulanta? Naša ambulanta funkcioniše svakog ponedeljka. Iz ambulante Visočke Režane dolazi Zlatković Aleksandar i svak ponedeljak tu prima pacijenti. Tu odmah izdaje i lekove i tako mi organizujemo da ambulanta i čekaonica bude utopljena. Organizujemo sad u zimskom periodu se tu loži i u ambulantu i u čekaonicu, imamo čekaonicu, sve je to sređeno. Čisto, uredno, čisto, toplo. Čisto, uredno, da. I on dođe, pregleda pacijente, prepiše lekove tu, izdaje lekove i to je svakog ponedeljka. Da, meštani to znaju i to je pravi. Meštani znaju, čekaonicu, tu se čekaju doktore, je sad tu se čeka i svaki ponedeljak i penzije u tu čekaonicu, svaki ponedeljak se loži. E, dobro. Let je nekako drugačije. Tada su i poljski radovi u toku, pa dođu ljudi iz grada, pa nekako selo oživi. Kako je sada tokom zime, kada su i noći duge, putevi zavejani, eto, imali smo veoma hladne, niske temperature u proteklom mesecu, gore verujem da je bilo i mnogo više snega nego ovde u gradu, kako je selo funkcionisalo? Da li ste nešto posebno preduzeli da se pomogne ljudima i oko toplih obroka, dostavljanja lekova možda, nekih potrepština i tako? Oktobra smo počeli sa priprema toplog obroka i dodela hrane staračkim domaćinstvima. U saradnji sa Centrom za socijalni rad smo organizovali, trebalo je da budu 7-8 najstarije osobe. Mi smo se dogovorili da to bude za celo selo. I svaki drugi dan se hrana priprema i dostavlja se svim meštanima u selo Brlo. Ko odvozi hranu? Kako se hrana dostavlja? Hranu odavde vozim ja, a gore priprema Petrović Golubica i dostavljaju koji su slobodni. Znači, namirnice odavde, a gore se hrana priprema. Gore se priprema hrana, odavde se kupi sve šta treba i gore se priprema. I koliko je to obroka? Pa to je mi oko 17-18 imamo svaki drugi dan. I to jedan dvojica raznose, tu je u raznošenje je malo teže nego kažu priprema. Učestvujem tu i raznošenju ja. Bilo ko je penzioner slobodan otide u poseti svog roditelja, on je dužan da taj dan raznese hranu za svi. Tu se onda i prenose informacije, kako je sa mladima, šta treba i tako, tako da ima tog života, jel? Da li postoje još neke aktivnosti, sem toga, kažem, eto, u tim zimskim danima, da li je potrebno, recimo, da se možda obezbedi ogrev, da se još nešto uredi? Ogrev su većina obezbedili, mladi koji su obezbedili ogrev svojim roditeljima i oni, a mi smo obezbedili za ambulantu ogrev i za ovu čekaonicu. Imate podršku lokalne samouprave? Pa
Pa tražili smo da priključimo struju, trenutno je problem struja za ambulantu i za taj dom. Valjda će dobijemo i od centara i od ovih da to priključimo. Imamo podršku.